Poštovani gledalci i slušalci, ja sam Aleksandar Mihajlović, a vi ste u emisiji Glas penzionera. Dobrodošli. Od kako je nastao svet, od kako se čovjek pojavio na zemaljskoj kugli, uvek je tražio neke odgovore. Počeo da upoznaje svet, počeo da upoznaje samoga sebe, počeo da upoznaje sve što se oko njega događa, posebno prirodu, trago je za odgovorima neprestano. Kada je postao čovjek, kada je postao socijalno biće, kada su počeo da se stvaraju države, čovjek je počeo da traga za istinom. I u spletu laži istine, ponekada je bilo mudri i pametnije ne saznati istinu, može više da boli nego laž. Tako da danas je saznati istinu ili ne veliko i diskutabilno pitanje. Mnogi u partnerskim odnosima bi želeli da znaju da li partner vara ili ne, da li iskren ili ne. U onim bračnim odnosima također, u poslovnom svetu izuzetno je bitno kada sa nekim razgovarate o velikim poslovima, da li je on iskren prema vama ili ne. Ali u šta bi se pretvorio naš život i praksa svakodnevna kada bismo dnevno proveravali ko nas laže ili ne. Dakle, mi smo naučili da živimo u svetu laži istine i jedino mesto i potreba gde mora da se sazna istina, gde je to zahteva i zakon, to je u pravosudnom sistemu. To je posebno u krivičnom postupku. Dakle, doći do istine nije lako. Oni koji varaju, koji kradu, koji čine teška krivična dela, oni su navikli i da lažu, da ne trepnu, kako mi to kažemo, ali čovjek je tragao i za nečim što može da pomogne u otkrivanju onih koji lažu. Neće to da služi kao dokaz u toku procesa suđenja, ali će usmeriti policiju da u istražnom postupku ne gubi energiju i snagu na neke nebitne i nevažne stvari, već da se orijentiše tamo gde je nešto sumnjivo, gde su otkrili da neko laže, da vidimo zbog čega laže. Mi ćemo danas da govorimo na tu temu, jer ona posljednjih dana, posljednjih meseci, posljednjih godina zauzima sve više prostora u medijima, u pažnji svih građana sveta, jer počinje se sa revizijama istorije, nameću se mnoge istine, koja je prava, se ne zna. Ali danas ćemo da govorimo o uređajima koje je čovjek izmislio, o poligrafima. Imamo za gosta čoveka koje, ja kažem po tom pitanju, prva violina, neće da mi zameri, na svetu. Dakle, gospodin Slobodan Zečević, profesor, koji preko 40 godina staža ima u poligrafskim ispitivanjima, koji je u MUP-u, u kriminalističkoj upravi, beogradskoj policiji, proveo skoro čitav svoj radni vek, i čovjek koji ima licencu da se time bavi, čak i međunarodnu, od 180 država sveta. Dakle, ako je neko poznat širom sveta u svetu poligrafije, poligrafskih ispitivanja, pa to vam dođe kao Novak Đoković u svetu tenisa. Dakle, evo, danas imamo čas da na jedan opušteni način govorimo na tu temu, da vidimo o čemu se radi i ko su ti ljudi koji se time bave, kakvi su to uređaji. Jednostavno da vam približimo šta je iza svega kada nas bombarduju preko medija, te ovaj hoće, te onaj neće na poligraf, te onaj prošao, te onaj nije prošao. Šta u suštini to znači? Dobrodošli. Hvala vam, najlepše da vam se zahvalim na tom uvodnom pitanju. Nisam ja baš takav. Moram nešto da kažem, kad ste počeli o istorijatu, pitanje je veliko. Da li je Eva prevarila Adama davajući mu jabuku? Od početka nastanka sveta pa da ovam, na ovam. Bilo je milion i jedan način pokušaja razotkrivanja istine ili laži. Počet ću, kažu ću nekoliko primjera. Dešavalo se nešto u Indiji na dvoru nekog maharadže i nije mogao da utvrdi ko govori istinu, ko ne govori istinu. I maharadža je sve sumnjive stavio u jednu prostoriju i stavio je magarca sa njima. I magarcu je namazao rep sa katranom crnim i kazao je ko ne govori istinu, magarac će da počne da
da se javi, čuće se, a onog trenutka ko bude pipno magarca za rep, a ovaj, on ne govori istinu. Normalno, ovi nisu hteli ni da pipnu, ovaj, svi su pipnuli magarca za rep, samo jedan nije pipnuo magarca za rep, čovjek nije govorio istinu. Poznati su načini španske inkvizicije, u vrelo ulje ubaci se neko gvožđe i tera se da rukom izvuče to gvožđe iz vrelog ulja. Ako se ne opeče, onda je veštica, ako se opeče, onda je veštica, ako se ne opeče, onda nije veštica. Ima milion i jedan način kako su ljudi ovaj otkrivali istinu ili ne. 1914. svi znamo, počeo je Prvi svjetski rat. Amerika ulazi u Prvi svjetski rat i tada počinju da se dešavaju havarije po fabrikama koje proizvode ratni materijal. Tadašnji predsjednik Amerike, pošto veliki broj ljudi je bio na frontovima, ovaj, nije mogao tako lako da zameni radnike. Radio je veliki broj žena u fabrikama. On naređuje tada da se napravi neki instrument da bi mogao da utvrdi ko je ovaj, za Ameriku, ko nije za Ameriku. Tada je bilo dosta Nemaca ovaj, koji su neposredno pre toga doselili u Ameriku, zaposleno po fabrikama i ovaj, njihovih supruga. Međutim, po završetku Prvog svjetskog rata 1918. godine poligraf je napravljen. Prvi poligraf na svetu je napravljen, ali nije upotrebljen jer je rat bio gotov. Dešava se 1920. na dan Svetog Valentina, to je 14. ili Svetog Trifuna kod nas, ovaj, 14. februar, ubistvo 6 ljudi u jednoj garaži. Prvi put se upotrebljava poligraf i dolaze istražitelji uz pomoć poligrafa, dolaze do izvršioca. Ali nisu došli nikada do nalogodavca i on nikad nije odgovarao. Nalogodavac je, ja mislim, svima nama poznati Al Capone. Ovaj, do njega nisu, jer niko nije smeo da svedoči protiv njega. Ali su rešili ko je ubio makar te ljude. I od 1920. godine poligraf masovno ulazi u ovaj, policiju i ulazi u CIA i BIA, FBI, ja se izvinjam, i počinje da se upotrebljava, da se koristi sve više i više. Kad se već oko toga, oko tog istorijata koji je izuzetno zanimljiv, onda nam i recite o kakvom se uređaju radi, na kom principu to reći deluje. Ću vam, to je jedan uređaj tada, to su Kellerovi aparati stari, on je bio veliki otprilike kao ovaj sto, dosta nepokretan, imao je samo jedan segment u sebi, sadržao je jedan segment koji se beležio ovaj, i ta tehnika strašno napreduje. Hoću vam kažem, takav jedan uređaj sličan došao je prvi put u Jugoslaviju, tada 1960. godine. Od 1970. godine poligraf ulazi u policijsku upotrebu u bivšoj Jugoslaviji. To znači sada... 51. godina. Preko 50 godina. Da ne idem ono tamo od 60. jer ta se eksperimentalno radilo, profesor Putnik je donao... Dakle, u pionirsko vreme poligrafa ste da. Vi na tome već radili. Da, hoću da vam kažem, ljudi sada pričaju, znate, izmislili toplu vodu i ovo i on. Ovaj, desetine hiljada ljudi su širom bivše Jugoslavije testirani. Bezbroj krivičnih, najtežih krivičnih dela je rešen uz pomoć poligrafa. Poligraf... Mi se borimo, poligraf je u nekim zemljama dokaz, ne samo u Americi. Vi možete da ga upotrebite na sudu ukoliko sa advokatom dovoljno pristanete na poligrafsko testiranje. Kod nas to nije i mi se borimo, poligrafski ispitivači grada Beograda, imamo udruženje, nas nekoliko koje je u penziji, da to ne bude dokaz iz jednog prostog razloga, jer
A to je, imate tu jedno, ovaj da vam kažem, to je Pandorina kutija u nestručnim rukama. Mnoge stvari nisu rešene, tako nije rešen ni status poligrafa, ni status poligrafskog ispitivača. U Americi vi gubite licencu i više nikad ne možete da radite poligrafsko ispitivanje, iako ste najbolji stručnjak. Ali ste nešto zabrljali i napravili, vi to gubite. Kod nas možete da zabrljate, da napravite, mnogo problema. Bolje pustiti 20 krivih nego ukazati na jednog netušno. Nekada je poligraf bio, kao što ste rekli, jedan uređaj, međutim sada je to jedan kompleks uređaja. Dakle, kakvih uređaja, na kojem principu rade i koliko su oni pouzdani, dakle, koliko su tačni? Kako sve napreduje i sam poligraf koji je priznat u svetu, s kojim se radi Lafayette, pre svega moramo da znamo da to pravi jedna od najvećih fabrika za internu medicinu na svetu. Znači da to ne prave neki šalobajzeri, da se tako izrazim. Poligraf je više medicinskih uređaja u jednom. Može da se otkrije, da pokaže zdravstveno stanje kako ispitanika, ali nas ne interesuje zdravstveno stanje ispitanika, nego nas interesuje da li taj ispitanik govori istinu ili ne govori istinu. Danas tehnika strašno napreduje. Evo najnoviji uređaj u Americi. Vidim, završili su eksperiment sa jednom konzolom koja će da meri reakcije nervusa spacijalisa. Sve ono što nije pod kontrolom vašeg centralnog nervnog sistema. Znate, imat ćete slušalice na uvetu i tu ćete imati jednu konzolu i ona će da vam registruje svaku promenu nervusa spacijalisa koji ja kad vas gledam ne mogu ništa da primetim. Ali to je senzorski, to će krajnje da bude osetljivo i odmah da se primeti. Dakle, taj uređaj prati reakcije organizma. Tako je. Dakle, verovatno su neke izlučevine drugačije kada lažemo ili kad govorimo istinu, kad se plašimo ili ne plašimo. Svako od nas ima određeni ciklus koji se dešava u organizmu, da se razumemo. Vi kad udahnete, zna se koliki je udah, zna se koliki je izdah, razumete? Zna se koliko je potrebno da krv prostruji kroz celo telo, jer krv ide u krug. Koliko je potrebno da krv stigne do završetaka naših, koliki vam je otvor kože. Znate, to se sve dobija tako što to registruje se ono što nije pod kontrolom centralnog nervnog sistema. Na dati stimulans, na postavljeno pitanje, vi dobijate odgovor koji nije pod kontrolom centralnog nervnog sistema. Pitanja su takva, u jednom psihološkom nizu, ona su različita, irelevantna i relevantna. To znači ima nevažnih pitanja, ima važnih pitanja. Ali sva ta pitanja su u jednom logičnom nizu. Ne mogu da budu pitanja da iskaču. Pitanja ne smiju da budu kapciozna, ne smiju da budu sugestivna, ne smiju da budu takva da na bilo koji način će skrenuti pažnju onome koji se poligrafski ispituje. Ko pravi ta pitanja? Ko sastavlja pitanja? To je jako bitno. Na osnovu materijala koje je dobio poligrafski ispitivač od onih koji traže poligrafsko ispitivanje, jer poligrafski ispitivač ne izlazi na teren. On može da izađe na teren. Ja sam izlazio za najteža krivična dela u dvostruko, trostruko ubistvo i tako dalje, da bih video situaciju, nešto što mogu da upotrebim na poligrafu, što neće zabeležiti papir, što neće zabeležiti uviđajna ekipa, ali će služiti sutra za poligrafsko ispitivanje, jer to sam ja video i video izvršilac, razumete? Tako da možete da upotrebite takve stvari. Vi ste imali 1000 primera, koliko imam informaciju, gde ste ispitivali ubice. Dakle, da li se oni različito ponašaju od drugih ljudi kada sednu zbog ispitivanja? U samom startu, da li je nešto na njima drugačije? Jer nije ista težina krivičnog dela. Pazite,
niko, ja sam radio samo 99% NN ubistva, znači ubistva sa nepoznatim izvršiocem. Ali, niko nikad nije, neće da bude kriv u svojim očima, tako ni ubice. Oni pokušavaju da budu mirni, da izlaze u susret. Verujte, ljude s kojim sam ja radio i trostruko i petostruko ubistvo, za vreme ispitivanja su bili krajnje korektni, pokušavajući na taj način da pridobiju poligrafskog ispitivača, da bi dao pogrešan nalaz i mišljenje, da bi oni napravili sebi vremena da napuste policiju i da zapale iz tadašnjeg... I onda ga traži. Pa da. Ta pitanja su očigledno mnogo bitna. Da li mogu pitanja na neki način da zbune poligraf, odnosno da dođe do pogrešnih rezultata? Da li mogu da budu upravo planska takva da neko ko ne bi prošao poligraf, prođe poligraf? Kako da ne, vidite, u nestručnom licu imate u narodu svaka puška, napisuje Njegoš u rukama Mandušića Vuka je ubojita, razumete? U nestručnim rukama, u onome koji nije stručan za tako nešto, koji nema iskustva, on može čudo da napravi sa poligrafom, jer poligraf je Pandorina kutija, to iz njega može da izađe hiljadu i jedno zlo. Moram da vam kažem, da biste vi postali poligrafski ispitivač u gradskom SUP-u, Sekretarijatu unutrašnjih poslova Beograd, obuka je trajala minimum godinu dana. To je praktična obuka. Koliko ispitivanja pod kontrolom morate da radite? Minimum 400 ispitivanja pod kontrolom mentora, razumete? A vi danas ne možete da imate, privatno ako radite, ne možete da imate u 3 godine 400 ispitivanja. I to normalno, to nemaju veze, ta ispitivanja sa ispitivanjima u koje ste radili u policiji, tamo se rade najteža krivična dela, ne radite u policiji džep, mislim, krađu novčanika u autobusu i to, nego radite iznude, razbojništva, ubistva, silovanje. Najteža krivična dela što postoje u krivičnom zakonu. Da li je možda razlog da neki odbijaju poligraf danas upravo to da se plaše tih pitanja koje mogu i ako bi prošli da ne prođu ili obrnuto? Da li im je to pokriće? Ili upravo se plaše poligraf? U moje vreme, ja mogu da govorim samo za moje vreme kad sam ja bio u policiji, poligraf je retko ko odbijao. Poligraf su odbijali članovi određenih sekti, koje normalno neću da navodim, koji odbijaju da prime krv i da urade operaciju, izlaze iz života, zahvaljujući tome što su takvi kakvi jesu. I izuzetno mali broj, to je možda nepun 1% ljudi odbija poligraf. Jer mi smo rođeni na Balkanu. Mi smo Balkanci, znate. I mi kao takvi smatramo da smo najpametniji na svetu. I onda kaže, da još samo da pređem poligraf, tući ću ja poligraf. I završio sam ovo. Ovi će ovamo posle da razgovara operativa sa mnom kratko i ja sam izašao iz policije. Znate. A da li ovi ljudi danas koji su pod dejstvom raznoraznih lekova, terapija, danas malo ljudi ima koji nemaju neko hronično oboljenje, koliko to može da utiče na tačnost poligrafa, ako je pod sedativima, ako je pod toliko hemije, jer lekovi su i hemije? Pa vidite, vi odmah ćete uz pomoć poligrafa da vidite da li je neko jer normalno vidjet ćete da on ne reaguje, imate akcijno i reakcijno vreme. Na dato pitanje on ne reaguje, krivulje koje dobijate ili poligram što mi zovemo su specifične, ravne su. To se ne dešava kod uslovno normalnih osoba. Tako lice u moje vreme mi smo spuštali u takozvani pritvor. Imali smo pravo do 72 sata, dosta je bilo 24 sata. Da to sagori u njemu, da on to izbaci iz sebe i onda
smo ga testirali, razumete, poligraf može da se radi kod svih ljudi, da se razume. Ako se radi, poligrafski su nepodobni, teški duševni bolesnici, narkomani, ali vi ukoliko radite eksperimentalne testove koji bi trajali nedelju dana minimum, dođete do njihovog pravog akcionog i reakcionog vremena. Znači morate da dobijete odgovor na određenom relevantnom pitanju da bi on bio validan. Vi onda možete da radite poligraf. Ali danas ko ima vremena i ko bi jednog ispitanika, ne bi ni on pristao da neko nedelju dana s njim radi, da bi se videlo da govori istinu ili ne govori istinu. Razumete? Tako da se to ne upotrebljava. Koliko se znači skupiti uređaj? Molim? Koliko se skupiti uređaj? Taj komplet svega? Pravo da vam kažem, ja sam sada gledao taj što je izašao, pošto sam bio u Njujorku, LX6. Nisu još objavili cenu, to što sam kazao da ima konzolu za nervus socialis. Nisu još objavili cenu njegovu, razumete, tako da vidjet ćemo koliko će... A ti prethodni orijentacijalno cene koje su? Pa nisu jeftini, ne bih govorio o cenama. Nisu jeftini. Dakle, zašto... Izvinjam se, imate vi igračke, vi možete kupiti igračke, pravi, ne znam, neću kažem koje zemlje i tako dalje, ali to je u odnosu na ovaj profesionalni LX koji upotrebljavaju sve policije sveta, američka, CIA, FBI, Mossad, NKVD, upotrebljavaju Nemci. Ne znam koja zemlja sveta ne upotrebljava. U Rusiji se strašno mnogo testira. Iako mi imamo pogrešno mišljenje o tom. Razume? Mađarska. Isto tako. Ogroman broj ljudi. I najgore kad vi gledate neko, kad ja bar kao profesionalac koji sam posvetio ceo život familiji i poligrafu, pročitam u novinama da neko diskutuje. Jer uvek imate one koji su za i koji su protiv. Imate ove koji hoće prime vakcinu i oni koji neće prime vakcinu. Ovi koji hoće prime vakcinu imate 90% sveta, ali imate i ovih 10% koji neće. Tako imate ovih pametnih koji pišu da poligraf možete tući i šta znam, ali najgore od svega toga što oni ništa o poligrafu nisu pročitali. Razumete? Sebi dozvoljavaju da pričaju svašta. Onda spominju sfingere, spominju ekser ili špenadla u cipeli i tako dalje. 1951. ja imam taj članak, original američki. To su Amerikanci napisali za Kellerov aparat uz pomoć koji ima samo jednu krivulju. Ovaj sad aparat ima 4, 5 ili 6 krivulja, zavisi koji ste uzeli. Vi ste mogli da nanesete probleme poligrafskom ispitivaču sa tim koje je bilo 51. godine. A sada je, gospodine, 2021. godine. Znate koliko je vremena prošlo i koliko tehnika je napredovala. Tada je bio taj poligraf kao ovaj sto, a danas vam je poligraf i jedan laptop i jedna konzola. Tu konzolu pokušali smo u svoje vreme u 29. da otvorimo, da vidimo, otvorili smo je. Neću kažem koji institut naš koji se bavi sa tim, elektronikom i tim. Oni nema nikakve vrednosti unutra, oni nisu mogli da naprave tako nešto da ne kupujemo, da bismo mi to pravili, razumete? A kad sam pitao koliko to košta, poštovani gledalci i slušalci, imao sam na umu da možda odavde potekne ideja da patentiramo neki manji, jeftini kućnu varijantu za potrebe provere bračnih partnera. Da li je bio u kafani ili je bio negde u šteti i možda za one zaposlene, gde su bili, da li su stvarno bili na bolovanju ili su nešto drugo radili, pa slagali. Dakle, teško možemo tu kućnu varijantu da napravimo.
Ne, imate na većim aerodromima free shopove gdje vi možete kupiti, pritisnete prsti, pitate ga da li govori istinu za dete i šta znam, on kao pisne ili ne pisne ako laže. Mislim, to su sve amaterske stvari. Za igru? Za igru, to ne može se smatra profesionalno, ali to bi dovelo do jednog opšte haosa. Ovo što ste rekli za bolovanje, koliko ja znam, novim zakonom o detektivskim uslugama dozvoljeno da se proverava bolovanje. Tako da to više... Znači, tu smo na dobrom putu. To smo na dobrom putu. Poštovani gledalci, sada ću vas staviti u jednu situaciju da date odgovor, da gledate emisiju, da komentarišete ispod. Kako će doći do istine? Nemate ni poligraf, nemate ni detektor laži, nemate ni tu igračku. Dakle, desili ste se na putu, imate hitan problem, morate stići na vreme u bolnicu. Došli ste do jedne raskrsnice i put vodi levo i desno. Sve vam je jednako, nigde ne vidite nikakav objekat, ne znate gde ćete. Ako pogrešite, onda ćete zakasniti na medicinsku intervenciju. Jedini poznati podatak vam je da je u kući koja je tu blizu raskrsnice živi porodica u kojoj su dva brata blizanca i jedan uvek laže, a drugi uvek govori istinu. Vi ste videli da je tamo jedan, ali ne znate ko je. Da li je to onaj koji laže ili ne. Pitanje za vas. Kako ćete doći do odgovora na koju stranu da idete? Gde je bolnica? Koje ćete pitanje postaviti? Videli smo da su pitanja bitna tom koga ste videli, bratu, i kako ćete po odgovoru postupiti i znati gde je vaš cilj putovanja. Na kraju ćemo pitati, ako i naš gost zna odgovor na to, ali razmišljajte i do kraja emisije ćete i čuti bar šta naš gost misli. Koja je grupa nepoželjna za ispitivanje i koju biste izbjegli u svakom slučaju? Pa ne da izbjegnem nauci. Poligraf je jedna naučna disciplina. Mislim, nije to svugde u svetu, samo možda u Srbiji imaju drugačije mišljenje. Zna se da su narkomani kao tako i nepotobni za poligrafsko ispitivanje zbog tog akcionog i reakcionog vremena kod njih je kraće ili duže od normalnih osoba. Takođe i ljudi koji su uzeli sredstva za smirenje. Ali tu treba da se zna da ako se uzmu, tu treba se uzmu jaki sedativi i to lice je usporeno, razumete, to lice ne reaguje na način kako reaguju, što ja uvek kažem, uslovno normalno osobe i možete provaliti. Ovo, moram da vam kažem jednu stvar, vi pre testiranja, to nije, poligraf nije fotografski aparat. Vi nikoga ne slikate, nego vodite jedan predtest. A zašto je taj predtest, pred ispitivanje potrebno? Zato da bi vas, gospodine, pripremili za samo poligrafsko ispitivanje, da ja dobijem vaše uzbuđenje koje meni potrebno. Da li to služi za onu kalibraciju uređaja vezano za mene konkretno? Ne, uređaj za sve zauzima, tako je napravljen da za 0,2 sekunde zauzima nulto uzbuđenje od svih polaze na nultom uzbuđenju. Ali mene to uzbuđenje ne raduje, mislim, ne rešava mi ništa, nego ja moram vas da pripremim za poligrafsko ispitivanje u jednom pretest razgovoru koji gde nema nikakve primene, ni fizičke, ni psihičke sile, ni bilo čega, mi razgovaramo. Niti nezgodna pitanja. Ali mora da se zna ko je tekstolog, ko je testiran i razumete na indirektan način. Vođenje razgovora je umetnost. Dakle, vi ni na jednom fakultetu nećete učiti danas u Srbiji kako da vodite razgovor, razumete? Da li poligrafista treba da bude i dobar psiholog? Kako da ne, mora da bude. Vidite, svako od nas, imate ljude koji kad vas lažu, on se zacrveni, suše mu se usta, izbacuje jezik, počinje da trepće i vi ga gledate i kažete, au bre čoveče, kako te nije sramota u sebi, lažeš me, a nisi trepao. A imate ljude koji će vas slagati,
vi ste zbunjeni, za vas on ne odaje nikakve znakove da vam nije govorio istinu. Pitaćete se da li... Znači, profesionalni lažovi. Profesionalni lažovi. Ima li danas takvi profesionalni lažovi? Ima li neke kategorije ljudi koje niko ne bi prošao poligraf? Ja imam jedno moje razmišljenje, da ne bi političari prošli poligraf uopšte. Posebno u predizbornim aktivnostima. Tada se laže i maže nagro. Ali bez posljedica. To je vrlo teško. Bez posledica, razumete. Pa, narod veruje, vidite, uvek kad im pričaju bajke. Pa nek veruje, ja nemam ništa, nek veruje, ali ja bi uvek bio izvan toga. Da li ti koji dođu na ispitivanje imaju neka pitanja za vas ili možda neke molbe? Kako da ne? Kako da ne? Imaju, svi se interesuju. Znate šta, netušna osoba koja je došla na poligrafsko ispitivanje boji se da ne dođe do greške. Da aparat ne pogreši, da pokaže na njega, aparat ne može da pogreši. Pogotovo ako je to ispravna osoba, da. Da, nego poligrafski ispitivač. Onaj ko je nešto uradio, koji se boji da će biti razotkriven, on opet pokušava, je li to tačno, nije tačno, i on ima svoje određena pitanja i tako dalje. I vi posle tog pred test razgovora, koji može da traje, zavisi od samog krivičnog dela, može da traje satim, dok vi pripremite tako lice, vi radite eksperimentalni test, gde njemu pokazujete ispravnost aparata. Znate, radite taj eksperimentalni test, dolazite do toga da ispitanik je sada siguran... Tako da ne reaguje iz straha pogrešno. Siguran da će biti nalaz i mišljenje onakav kakav jeste, kakav treba da bude. I onaj koji je uradio krivično delo kaže gotov sam u sebi, pukao sam, ništa neću da uradim, nadrljao sam i povećava sam svoju vlogu uzbuđenja. Koji ćete vi primetiti. Adrenalin raste. Poligraf se radi uz pomoć adrenalina. Adrenalin ide hipotalamusu i da ne objašnjavam šta se tu dešava, koje promene u organizmu se dešavaju, koje nisu pod kontrolom centralnog nervnog sistema. Onog trenutka kad to bude pod kontrolom centralnog nervnog sistema, poligraf neće postati. Da li jednu vrstu poligrafa imaju ugrađene u sebe naše kuce? Zašto to pitam? Pa oni i u masi ljudi prepoznaju nekoga ko se plaši i idu na njega. I prolaze između nogu, voze slalom da dođu do toga ko se plaši. Da li to možda se iskoristi za neka buduća modifikacija uređaja? Kuce mogu da se dobro dresiraju za drogu, za ljude koje ne vide, za milion i jednu stvar. Zavisi od same rase koliko on komandi može da primi. Ali on reaguje laje na one koji se boje. To je sigurno. Od 10, 9 će garantovan. Da vam kažem, ja nisam izučavao taj deo, tako da tu ne bi mogao da se upuštam, ali znam da kuce... Dao sam vam ideju da proverite, možda patentirate nešto. Da, znam da kuce... imam i iskustvo i ovo, da kuce često ujedu i svog vlasnika koji ga se ne boji. Kuca, kad se nalazi kod vlasnika, vlasnik treba da bude, koliko ja znam, vođa čopora, da bude jači od kuce, da kuca misli da je on jači od nje i onda će da ga sluša. Tako da... ovo što vi pričate možda postoji kad ovaj oseti da je neko slabiji, on hoće da reaguje, da ga napadne zato što vođa čopora ne trpi u svom čoporu. Da, ali imaju tu moć da osete. Imaju tu moć da osete, razumete. Vi imate izuzetno bogatu praksu i preko 20.000 ispitivanja. Čega se najviše sećate? Ko je taj neki slučaj ostao u vašem najdubljem pamćenju? I ujedno nam recite, pošto ste sa licencom međunarodnom za 180 država, iz koje države su vas najčešće zvali? Da vam prvo da kažem, ostali su mi strašni slučajevi koje uslovno normalne osobe nikad ne bi uradile.
pretile da ubiju celu porodicu. Sam bio na uviđaju. Ženu u devetom mesecu trudnoće u glavu, da joj puci u stomak, dete na noši, ovaj, 2 godine da pucaju u njega. Ovaj, tranširanje leševa. Tako da to su slike koje će ostati dok sam ja živ u mojoj glavi kad odem na lice mesta i vidim kako to izgleda. To ne možete da zaboravite. Da li ste imali neki primjer gde je neko prošao, a da ste bili ubeđeni da nije ispravan, ali da je ipak prošao? Da ste imali taj osjećaj? Može poligrafski ispitivač da pogreši on, ali aparat ima zapis. Ako on ima zapis i sve piše. Sad, poligrafski ispitivač može da se desi da nije da je u deficitu informacija, da nije dobio informacije. Na početku moje karijere, pre mnogo godina, na primer, dovedu čoveka i kažu sumnjivo na njega da radi neka krivična dela, da uradim opšte testove i tako dalje. I ja uradim opšte testove. Kad sam prošao rad sa mentorom i uradim te opšte testove i vidim i kažem čovjek kako reaguje na silovanje i na krađu. I posle vidim da je pored tamo gde je žrtva silovana, direktno na park, na nekoj stazi na ovom Beogradu, izvršilac izgubi ličnu kartu. Oni su to odmah znali, nego su hteli da me probaju. Mislim, milion i jedan put su to radili. Tako da, to nije ništa čudno. Sva ispitivanja u policiji u moje vreme su imala verifikaciju. Znate, verifikaciju. Znači, kad testiram lice za poligrafsku, za ubistvo. Naprimer, desilo se ubistvo u jednom hotelu, ubijena je jedna žena koja se bavila s tim čim se bavila, u stvari devojka. Tada nisu bile kamere, nije bilo ništa. Otisaka u sobi nema, na uviđaju niko nije video, znali su da je ona uzela dnevni boravak, ali izvršioca nisu videli ko je otišao s njom u dnevni boravak. Naša tehnika je našla nokte, da je neko sekao nokte u pepeljari i ti nokti su ostali, između ostalog. Onda smo utvrdili, nije bilo DNK u Srbiji, van Srbije urađen DNK i ti nokti nisu bili njeni. I odmah smo mi videli da njeni nokti, jedan slomljen, valjda bio, svi ostali nokti su bili na rukama, znali smo da nije on. I ona imala kod sebe neki rokovnik u kome je veliki broj njenih klijenata bio zapisan. I onda smo počeli od klijenta do klijenta. Ja sam testirao preko 50 ljudi za to ubistvo i ukazao sam na jednoga od tih klijenata. Ja mislim da su nokti poslati u London i njegov DNK. I iz Londona je stigla potvrda da je DNK njegov. Znate, tada je DNK koštao strahovito mnogo. Sad vi gledajte, ako bismo mi morali da platimo DNK za 50 ljudi, minimum, ne bi niko odobrio. To ubistvo, ne bi se ni radilo onda, da? Ne bi se ni radilo. To, i onda prođe šta prođe? Prođe. To ubistvo bi ostalo nerešeno. Jedan primjer je bio, ja se sećam u našoj štampi, ne iz daleke prošlosti, nego od pre nekoliko godina, gde su recimo dve osobe muške su u pitanju, jedna govori jedno, druga drugo, jedna drugo optužuje i obe su prošle na poligrafu. Jedno je bilo čak čovjek iz MUP-a, drugi iz sveta kriminala. A vi govorite o tome, bivšem načelniku kriminalističke uprave. Znate šta, to je
ja mislim, pod državnom tajnom. Tako da nije to tako kao što pišu novinari. Jeli, vi nikada niste videli, gospodine, ili meni kažite, demantujte me, da je poligrafski ispitivač izašao i kazao šta je bilo na poligrafskom ispitivanju. Ne, pa to ja ne bih ni pitao. To... Pa ne, ali da je izašao pred novinare i da je kazao, ne, ovi pišu, prošao, da. Nije prošao, govorio ovo, govorio on. Mi smo imali slučajeva. Znači. A stvari može da bude i za javnost pogrešno, da u stvari jedan nije prošao. Pa da vam kažem. A da se ne kaže ko je da, u interesu istrage. Da. Mi smo imali slučajeva. Čovjek je posle ubistva, neću kažem, poznatog kriminalca doveden na poligrafsko ispitivanje. To je, znam, već bilo 7:30 uveče, bilo je kasno. I ja sam ga testirao gde on neosporno imao dokaze da je imao neki alibi ovo i ono i onda rekao, ovo išao je s kolima, stao je, pišao je da oprostite, mokrio po rukama i tako dalje. To vam je za parafinsku rukavicu da obezbedi sebe. I onda smo seli i razgovarali. Nemamo nikakvih dokaza. I neko od kolega, to je dogovor, nisam ja normalno, smo kazali bolje da ga pustimo, da ide, nego sada ga zadržimo i morat ćemo da ga pustimo. Radili smo mjesec i po dana i posle mjesec i po dana, sutradan su novine objavile da je taj prošao poligraf, on nema veze sa ubistvom. I, posle mjesec i po dana mi smo njega uhapsili i dokazali smo to ubistvo. On se opustio i dobiječe. Mislio da je završio posao i tako dalje. Tako, izvinjam se, sve se radi u cilju istrage. Znate, sada je, razliku kad sam ja bio, sada je tužilačka istraga. Ako je tužilac vispren, ako tužilac poznaje predmet, međutim, po meni, možda ja grešim, ja sam policaja starog kova, ja bi te tužioce sve pre nego što postanu pomoćnici i ovo, dovodio makar godinu dana da provode u policiji, da vide kako se radi u policiji, da se upoznaju sa radom u policiji, da se upoznaju sa izvršiocima. Razumete kako se oni ponašaju kad su sa druge strane, da upoznaju, pošto tu postoji... Psihologiju razmišljanja isti. Tako, postoji, na primjer, više odelenja u kriminalističkoj policiji, UKP-u, grada Beograda i tako i Srbije. Postoji privredni kriminal, postoje imovinski delikti, postoje krvni delikti, postoje maloletnička delikvencija, postoje požari, postoje potrage, postoje narkomanija i tako dalje i tako dalje. Da on prođe kroz ta odelenja i da vidi kako se tu privredni radi. Kriminal. Da, privredni kriminal, normalno, da vidi kako se tu radi. Razumete da malo se saživi sa tim ljudima. Možete vi da završite, da budete doktor nauka, ali vi to nikad niste radili. Druga stvar, kriminalci svi imaju svoj jezik specifičan. Vi to morate da naučite. Onda sredstva s kojim se oni služe pri izvršenju krivičnog dela stalno napreduje. Morate da budete u toku. Evo i sad ovo što je objavljeno, način komunikacije, nešto što je nepoznato i državnim organima, odnosno nemaju ga u praksi, znaju, a nemaju ga u praksi. Imali smo te takozvane Sky telefone, koje mi do tog trenutka nismo bili u mogućnosti ni da slušamo, ni da dešifrujemo, jer je sve bilo zaštićeno, kodirano, nismo mogli te kodove da razbijemo i tako dalje. Vi ste, evo, čovjek, rekli smo na početku, koji ima najviše iskustva u radu sa poligrafima, najdužu praksu, poznati u svetu. Da li vi sa tim iskustvom možete da prevarite poligraf? Ne. Ali iskreno? Ne. Ne. Sa dobrim poligrafskim ispitivačem ja to ne bih mogao da uradim. Ja sam svestan toga. Znate, ja danas gledao sam skoro neku emisiju, čovjek
kaže, završio sam pravni fakultet, ja ću da tučem poligraf i ovo i on. Ja kažem, da je završio u Beogradu, ne da je, mislim, ne bi ga nikad završio, da je pokojni Živojin Aleksić živ, koji je predavao kriminalistiku i kriminologiju na pravnom fakultetu u Beogradu, u 60. godine doktorirao u Americi, između ostalog na poligrafu, nikad ne bi završio fakultet, jer kod njega nikad ne bi dobio pozitivnu ocenu, razumem. I kod svih kritičara koji su tada držali krivično pravo, Vlada Vodinelić, ma, to je kritizerstvo, pokrivaju nešto drugo time. Da vam kažem, ali ljudi sebi toliko danas dozvoljavaju da to nije normalno. Znate, to je isto ono kad napišu voda u mleku, pa otkad je postanka sveta, to se dešavalo, to nije ništa novo, razumete? Ali mi smo takav narod da se rađamo najpametniji, umiremo najpametniji, a vidi se kakva nam je situacija. Nebeski narod. Nebeski narod. Naš narod, kada spominjemo narod, ima više stubova u koje veruje. Međutim, od svih tih stubova svelo se na dva stuba kojima se još uvek veruje, a to su vojska i crkva. U druge stubove je izgubljeno poverenje. Našem gostu postavljam pitanje, da li možda poligraf sutra postaje veličanstvo, poligraf kome će da se veruje i da bude stub rešavanje nekih problema u društvu? Ne, to nije uloga poligrafa, odmah da vam bude jasno. Poligraf je samo jedna... Mislim, zbog vere. Zbog vere. Poligraf treba da bude samo jedna indicija u postupcima koji se vode. Znate, spomenuo sam ove nokte i ovo, videli ste koliko ljudi tu došlo u situaciju, a samo jedan od njih, protiv njega je podneta krivična prijava i on je osuđena. Ukoliko s poligrafom dođemo do korpora delikti, do materijalnih dokaza, nema potrebe nigde se pojavlja poligraf. Kazali smo da je poligraf preko 50 godina u efektivnoj upotrebi u bivšoj Jugoslaviji i Srbiji. Pojavljuje se sad zadnjih par godina, ne znam čiji je to interes. Da, kao da je to nešto novo. Da. Kao da je to nešto novo, pričaju eto, novotarija i ovo i ono. A ne znaju ljudi koliko krivičnih dela je rasvetljeno uz pomoć poligrafa. Jer poligrafista radi u jednom timu. Poligrafista ne može sam da radi. Mora da ima tim izvanredan stručnjaka koji će mu dovesti pravo lice. Ako vi nemate pravo lice, ako dovodite ljude sa ulice, svi će oni biti eliminisani. Vi nećete rešiti nikada to krivično delo. Poligrafista nije sve moguće, da se razumemo. Odmah da svima bude jasno. Tako da... Pa tako i u hiruškoj sali. Ako nemaš pomoćnike, dobre, džaba ti vrhunski hirurg, ako može anesteziolog ili neko drugi da mu zezne situaciju. Tako da vam kažem, tim s kojim radi poligrafski ispitivač mora da bude izvanredan, mora da bude profesionalan i zajedno sa poligrafskim ispitivačem da rasvetli svako krivično delo. Ako vi rešite 1000 krivičnih dela, nema Boga da nećete rešiti 1001. Krivično delo. S ovim što je rekao naš gost, trebamo da se složimo. I evo i za sam kraj da ga pitam da li ima nešto što bi sam sebe pitao ili što ga niko nije pitao vezano za ovu problematiku i koju poruku ima za naše gledalce i slušalce, a onda ćemo odgovoriti na ono pitanje da li i koje pitanje treba da postavi na rasnici čovek da bi saznao na koju stranu treba ići. Da vam kažem, prvo pitanje, izvinjavam se, totalno sam blokirao u sekundi. Koje ste prvo pitanje? Dakle, da li imate nešto što vredi spomenuti, što nismo danas o tome govorili, da, praktično da bi sami sebe pitali? Da, prvo, uloga poligrafa nije ovakva kakva se danas upotrebljava. To svima treba da bude jasno. Poligraf treba da služi kao jedna indicija i da se držimo toga dok za 100 godina se ne promeni naša situacija, pa onda da razmišljamo da li ćemo to uzeti za jedan vid dokaza ili nećemo uzeti.
ali do toga mora mnogo vode da prođe Dunavom i Savom da bi tako nešto se uradilo. Ovo drugo pitanje vaše. Pa jedno je bilo koje pitanje na onoj rasici i poruka za naše gledalce slušati. Poruka, prvo ću reći poruku za naše gledalce i slušalce, nema čega da se boje policije. Bez policije danas niko neće da im reši problem koji imaju. Iako danas se svašta piše o policiji, nažalost, takva je situacija, ali ja znam sigurno, ceo život sam proveo u policiji, rođen sam u ovom gradu, imam mnogo prijatelja koji su takođe proveli ceo život u policiji, da ogroman broj, sigurno preko 90% policajaca radi na krajnje težak i ispravan način svoj posao, da se žrtvuje da bi rešio nečiji problem. Ukoliko se ponudi poligraf, ne vidim razloga zašto čovek ne bi prihvatio poligraf. Jedino ko je kriv, pa misli da će to da mu pogorša situaciju. Ali u krivičnom postupku mora sam da donese odluku. Onaj ko je nedužan, biće sretan da bude eliminisan, a onaj ko je kriv imaće posle toga obradu da se dokaže krivica. Da li može da se poligrafom ispita? Neko je recimo priznao učinjeno krivično delo, ali nije on učinio to. Prihvatio je krivicu za nekog drugog. Da li i ko to određuje onda, daj da ga ispitamo, da vidimo, iako je prihvatio krivicu, rešili smo slučaj, ali nismo ga rešili na način da zadovoljimo pravdu i zakon. I da li se može u tim uslovima zahtevati poligraf, odnosno opet to zavisi od toga da li će onda prihvati. Ne može nikako da se natera. Obično prihvataju. Da vam kažem, u praksi, govorimo iz prakse, ljudi koji su radili teže krivično delo, lakše priznaju lakše krivično delo da bi im kazna bila manja i samim tim da bi otišli na odsluženje kazne, da budu osuđeni za to krivično delo, a da bi se prikrilo teže krivično delo. Razum? Da bi malo duže bio na odsustvu. Tako je, tako da se proveravaju takvi ljudi, jer ne smete da verujete, ako vama neko odma iz mesta prizna, uvek morate da se pitate koji je razlog tog priznanja, razumete? Vi danas ne možete po zakonu, može usmeno da vam prizna, mora da bude prisutan tužilac i njegov branilac, razumete? Tako da je sada to tužilačka istraga, za razliku istraga kad sam ja bio u policiji, da je istražni sudija vodio u koordinaciji sa policijom. Ja, pre nekoliko godina je ukinut taj institut. Pa jeste, sad je to urađeno. Ali kažem jedna stvar i ovo što sam rekao, stojim iza toga da bi tužioci trebali da dođu u policiju, da provedu makar godinu dana. Podržavam. Da se obuče, da nauče jezik, da vide psihologiju izvršioca krivičnih dela kakva je u policiji i u policiji da objasne ljudima tada da budu korisni jedne i druge strane, da objasne šta policajci mogu, šta ne mogu u toj tužilačkoj istrazi da urade. Evo, pošto smo došli do samog kraja, da li imate možda odgovor na ono pitanje, koje pitanje biste postavili da otkrijete na koju stranu da vozite? Pitali ste, došao je jedan čovjek. Znate kako, ja bih to gledao sa profesionalne strane. Pre svega,
kad bi vidio tog čoveka, ja čim bi mu postavio pitanje, ja bi znao... A koje je pitanje? Koje pitanje bi se upazio? Da li da vozim levo ili desno, ja koliko sam to razumeo. Dobro. Ja bi vidio po njegovom izgledu lica da li mi govori istinu ili mi ne govori istinu. Ali u to ne možete biti sigurni da li se dobro procenite. To vi mislite da ne mogu da budem siguran. Znate, ako ste radili određeni broj krivičnih dela... Ali to vi konkretno. Ali ostali građani, kako da oni saznaju i da budu sigurni da su postupili ispravno, bez obzira, ali pitanje je bitno. Šta su dobili kao odgovor? Šta su dobili? A ako postave to pitanje, ja bi uvek suprotno od onoga što je on kazao. Bravo. Evo, poštovani gledalci, da vas ne mučim, dakle, postavili bi pitanje, šta bi rekao vaš brat, ako bi ga pitao, da li prema bolnici idem levo ili desno? I on vam kaže, recimo, levo. Vi idete desno. Bilo kog brata da ste pitali, zašto? A ako ste pitali onog koji govori istinu, šta bi vam rekao, šta bi mi rekao vaš brat da ga pitam to i to, on bi vam, jer govori istinu, rekao, brat bi slago i rekao bi idete levo, idete suprotno od toga. Ako pitate njega koji govori istinu, šta bi vam rekao, odnosno koji laže, pitate njega, šta bi vam rekao brat, on bi slago, pa bi opet rekao na pogrešnu stranu. Dakle, opet idete suprotno. Odličan odgovor, bravo. Pa, bravo. Psihologija ljudi je davno, još uvek se izučava stalno nešto napred, ali mi smo takav narod. Razumete, pogotovo u Srbiji. U Americi vam to ne bi rekao, nikad. Najgori čovek vam to ne bi rekao. Jer mi imamo mnogo, mnogo lošije mišljenje o njima. Ne govorimo o političarima, govorimo o običnom narodu. Razumete? Koji su naučeni da čekaju u redu, koji kad ih pitate, predusetljivi ste oni da vam pomognu, pa ste u tom gradu, na primjer Njujorku, svakog trenutka se nalazi 2 miliona, sada ne, zbog korone, 2 miliona turista na ulicama. Mislite da bi dolazili turisti, da građani Njujorka im ne pružaju sve informacije? Da, tamo je masa, tamo je gužva, ovo je bilo usamljen slučaj. Nekde. Jeste, ali ja vam kažem, tako je to. Evo, i došli smo konačno za samo kraja, ja se zahvaljujem našem gostu. On je i dalje aktiv, on je direktor agencije Poligraf i, kao što smo rekli na početku, zovu ga često, konsultuju, traže pomoć, jer nekada u nekim slučajima i treba neko sa bogatim iskustvom. Jer oni koji su tu došli kao početnici sa nedovoljnim iskustvom, da bi danas stekli praksu, čuli ste, treba najmanje 3 godine ili više da može da samostalno radi u ispitivanju, onda je to veliki problem. I neko ko je odgovoran i iskren i želi da se dođe do istine, a ne samo da odradi posao, on će sam zatražiti pomoć. Prema tome, od koga tražiti pomoć? Nego od majstora. Nemamo sami da popravljamo vodovod i struju u stanu, možemo da napravimo 300 puta veću štetu. Dakle, ja vam želim puno rešenja, rešenih slučajeva i da kada se sledeći put budemo videli, možda neki simpatični primjer nam iznesti iz vaše prakse. Hvala vam najlepše i zahvaljujem se gledalcima i pozdravljam sve penzionere. Hvala i vama. I evo, kao želim im dug život. Da dugo uživaju u penzijama. Da. Kao što uvek imamo neku poruku, neku preporuku, neko razmišljenje. Pa vi sad vidite, i ovaj naš današnji razgovor nas je naveo da razmišljamo o našim životima. I često puta smo u toku našeg i radnog životnog veka na uzlaznoj putanji. Idemo stepenicama prema uspehu, prema cilju koji smo sami sebi postavili. Ali imamo i slučajeve kada padamo, kada idemo nizbrdicom, kada idemo niz stepenište. I ti događaji će biti gore dole u našim životima jako često. Ali, o čemu moramo da vodimo računa? Kada smo recimo na uzlaznoj putanji, napredujemo, idemo sa stepenika na stepenik, neko će pored nas porjuriti ko ima brzu karijeru, ali ćemo sresti i one koji idu dole, koji silaze. Obratimo pažnju na njih. Nemoj mojih
ignorisati. Nemoj mi se podsmevati i omalovažavati. Jer ako ih omalovažavamo i ako im se podsmevamo, nikada nismo sigurni da li ćemo sutra i mi biti na silaznoj putanji šta će nas da čeka. Ako su oni koji idu brže od nas ili idu paralelno sa nama, uvek nađemo reč pohvale, dajemo im podršku iskrenu od srca, ne ljubomora. Ti si osvojio pehar, ti si nešto uradio, da mu nalaziš mane. Dakle, budimo uvek iskreni, budimo uvek ljudi i imajmo razumevanja za druge. Siguran sam da ćemo tako biti mnogo srećni u našim životima i da ćemo uvek imati podršku koja nam je jako često izuzetno potrebna. Hvala na pažnji.